su nam preci dali i ostavili, neko nam uzima. Imamo saznanja da je sistem za grejanje hotela Srbija Tisko usko povezan sa nestankom vode. Bilo koji grad kad bi imao toliko česama, bio bi bogat grad, znači naš grad je bogat po tome. Zaječar nije više Zaječar bez arterskih budnara. A taj lopovluk, neko treba bre ovo državu da zaustavi bre. Neko treba da robija za ovo. Ja se zvijem, gospodo Mitrović. Mane si praviš. Tri godine borbe da se spasu česme od bahatog ponašanja lokalnog tajkuna. Mislim da bi kaznena politika morala da bude mnogo, mnogo oštrija za takva krivična dela, jer su štete koje mogu da nastanu nesagledive.